Zdravo deco, ja se zovem Neda, ovo je moj kanal Neda i magični svet bajki. Danas vam pričam bajku Pocahontas. Smestite se i uživajte. Danas isplovljava veliki brod Susan Constant. Putnici su već spremni. Polako se ukrcavaju, a neki se još uvek pozdravljaju sa svojim najmilijima. John Smith, kapetan, već stoji uveliko na brodu i čeka da isplove. A u tom momentu John Ratcliffe, veoma uobraženi guverner, ulazi na brod sa svojim sveže uglancanim kožnim čizmama. A iza njega ide njegov sluga, večito nasmejan, noseći njegovog takođe uobraženog psa Persija. Polako svi ulaze u brod i brod kreće. Otisnuo se na pučinu vrlo brzo i krenuo u novi svet. Od Londona ka nekom dalekom svetu koji obećava bogatstvo. A sa druge strane, u tom novom svetu, Indijanci žive svoj svakodnevni ritual. Ratnici odlaze da prikupe plen, da ih da donesu u selo kako bi imali šta da jedu. Baš su stigli kada su žene iz plemena pozdravile poglavicu Powhatana. A on je bio nešto uznemiren, tražio je svoju ćerku. Ni on ne zna sam zašto je bio tako uznemiren. Kada je to videla, drugarica od Pocahontas, Nakoma, je otrčala da kaže Pocahontas da je otac traži. A Pocahontas je bila jedna predivna devojka koja je obožavala da provodi vreme na šumskom proplanku iznad vodopada sa svojim prijateljima Rakunom Mikom i Kolibrijem Flitom. Kolibri Flit je rekao: Pocahontas, tražite otac. A ona je odjurila da vidi šta se dešava. Sela je pored svog oca i bila je uzbuđena da mu kaže da je sanjala baš te noći jedan veoma zanimljiv san. A otac joj je rekao: neka si dete, sanjala san, tebe čeka nešto jako lepo. Čekate udaja za onog veoma hrabrog i divnog Kokouma. On mi je najbolji ratnik. On je danas zatražio tvoju ruku od mene. Zamisli. A Pocahontas se uopšte nije iznenadila. Ali nije ni bila srećna. Rekla mu je: oče, ali moj san mi je govorio nešto drugo. Ali otac nije hteo da je sluša. On je bio ubeđen da želi svoju ćerku da uda za ovog njegovog jako dobrog i plemenitog ratnika. Pocahontas je otišla na svoje omiljeno mesto da još malo razmisli. A onda joj se prikazala vrba, to staro drvo. Stara vrba je imala magične moći. Odjednom bi se prikazao lik jedne starice. Tu je u stvari živeo duh predaka. Pa joj je Pocahontas ispričala svoj san. Sanjala sam, zamisli, kako trčim kroz šumu i kako jedna strela ide ka meni i onda se zaustavi. Šta misliš, šta bi to moglo da bude? A stara vrba joj je odgovorila: to znači da treba da pronađeš svoj put. Ali koji je moj put? Nasmejala se stara vrba i rekla joj je: to ćeš sama osetiti, dete. Zanimljivo je da me isto to pitanje pitala i tvoja mama. Osetit ćeš kada vetar dune. I u tom momentu je vetar dunuo i Pocahontas se zagledala u daljinu, a onda je videla neke jako čudne oblike koje plove morem.
A to su bila jedra onog broda Susan Constant. Brzo je potrčala da izbliza vidi, a sa njom su bili i njeni drugari, Rakun Miko i Kolibri Flit. Ubrzo je taj brod i stigao na obalu, pa su se iz njega iskrcali putnici, a tako i John Smith otišao da izvidi koga ima na ostrvu. Pa je naleteo na Rakuna Mika. Pozvao ga je kod sebe i dao mu je jedan keks, a on je trijumfujući pokazao keks ka žbunju gde su se sakrivali Flit i Pocahontas. Flit je istrčao do Rakuna, međutim u tom momentu je Smith čuo zvona sa broda, pa se vratio nazad. Tamo je onaj veoma uobraženi Ratcliffe postavljao zastavu Britanije. Nije njemu bilo bitno do svoje zemlje, njemu je samo bilo bitno do blaga. Smith je tako stajao, slušao njegov govor i onda je pomislio, hajde da odem do šume da vidim koga ima ovde. I onako mi je i dao to naređenje Ratcliffe. A onda je u šumi začuo da se nešto mrda i da nije sam. Prišao je malo bliže i kod vodopada je naišao na Pocahontas. Gledali su se njih dvoje kada je on pružio ruku, a Pocahontas je pobegla. Nemoj bežati, rekao je John Smith. Pojurio ju je, a ona je u jednom momentu stala, osetivši da joj on ne želi zlo. Zatim su nastavili da sede zajedno i da pričaju. Pocahontas mu je ispričala kako živi njeno pleme, a on joj je pričao kako njegov narod ima svašta da nauči njih koji žive na tako divlji način. I još ih je nazvao divljacima, na što se Pocahontas jako naljutila. Pa mu je objasnila, pa ti misliš da je moja zemlja samo neko mrtvo tlo koje vi želite da osvojite. Zatim ga je uzela za ruku i povela dalje u šumu. Pa mu je objasnila da drveće i vetar i ptice i biljke komuniciraju međusobno i da je jako važno slušati ih. Tako su dalje šetali kroz šumu, a ona mu je objašnjavala način njihovog života. Zatim je začula da su neki bubnjevi se oglasili u njenom selu. Znala je da to nešto nije dobro. Potrčala je ka selu i ostavila Johna Smitha. A šta se sa te strane dešavalo? Dok su njih dvoje šetali, Ratcliffeovi ljudi su počeli da traže blago. Kopali su zemlju i rušili su drveće. Pa su tako Indijanci, čuvši da se nešto dešava, došli i posmatrali šta oni rade, a onda su i iskočili da brane svoju zemlju, a kada su ih videli Ratcliffeovi ljudi, osuli su paljbu. Jedan od Indijanaca je bio povređen. Kokoum je otišao po njega i odneo ga u selo. Ali stari vrač nije umeo da pomogne Indijancu koji je ranjen na potpuno drugačiji način nego što su oni navikli. Poglavica Powhatan je tužno gledao u čoveka, ne znajući kako da mu pomogne. Okrenuo se prema svom narodu i rekao im, nemojte nikad da verujete belom čoveku. Ovo što se dešava je strašno. I zatim je rekao Pocahontas, nemoj ni slučajno da izlaziš iz sela, ostani ovde. A on je pripremio svoje ljude za borbu. Pocahontas nije imala mira, ali je ostala sa svojom drugaricom na komom da skuplja kukuruz. Ali ni John Smith nije imao mira, dotrčao je i našao Pocahontas i pozvao ju je da krene sa njim.
Nakoma joj je rekla da to uopšte nije dobra ideja. Međutim, Pocahontas joj je zamolila da ćuti i da nikom ne kaže za ovo. I uhvatila je Johna Smitha za ruku i krenula sa njim u šumu. John Smith joj je rekao da je pričao sa njegovim ljudima, pogotovo sa Radcliffom, a on uopšte nije bio za primirje. Pokušao je da mu objasni da to što oni traže blago, kako mu je ona objasnila, da je to samo kukuruz, da je to ono što je njihovo blago i da pravog blaga koje oni stvarno traže u stvari nema. Pocahontas je bila jako tužna i rekla mu je, ali postoji još jedna šansa, možeš da ideš kod mog oca da razgovaraš sa njim. Ali kako, Pocahontas, kada kod Radcliffa nisam naišao na odobravanje? U tom je stigao Kokoum, kome je Nakoma rekla da je Pocahontas otišla sa belim čovekom. On je skočio na Johna Smitha i njih dvojica su se borili. Ali u tom je naišao i neko od ljudi sa posade sa broda Susan Constant. Pa je, poželevši da pomogne Johnu Smithu, upucao Kokouma. On je pao mrtav. Zatim John Smith nije želeo da pobegne zajedno sa tim čovekom koji mu je pomogao, nego je odlučio da se preda. Pocahontas je u tome videla divnu priliku da pomiri svoj narod sa tim ljudima koji su tek pridošli. Stala ispred njega, zagrlila ga je i poljubila i odvela u selo. Međutim, njen otac, poglavica Powhatan, uopšte nije dobro reagovao na to. Stigla je vest do njih da je Kokoum ubijen i oni su napali Johna Smitha. On je naredio svojim ljudima da ga zatvore. I odredili su mu smrtnu kaznu. Pocahontas je pokušala da svog oca uveri da to nije tako, ali bez uspeha. On joj je rekao, eto vidiš šta si uradila sa svojim ponašanjem. I bio je nemilosrdan u svojoj odluci da Johna Smitha ubije. Pošto su ga stavili u susedni šator od njihovih, on je tu ostao da prenoći i sutra su planirali da ga ubiju. A oko tog šatora su bili stražari. Nakoma i Pocahontas su uspele da ubede stražare da poglavicina ćerka želi da priča sa Johnom Smithom. Pa je tako uspela da se ušunja Pocahontas. Pričala je sa Johnom Smithom, a on joj je rekao, meni uopšte nije žao što sam zarobljen i nije mi žao što ću sutra umreti. Zato što sam tebe upoznao. Imao sam makar kratko vremena da budem sa tobom. To mi je dovoljno. Pocahontas je tužno otišla na svoje omiljeno mesto, na stenu u šumskom proplanku. Sedela je tužno kada se pojavio njen drugar Rakun Miko, koji je u jednom odsutnom trenutku, dok su se družili ona i John Smith, ušao u Johnovu torbu i našao kompas, misleći da je to keksić. I on ga je zadržao. Pa je u tom momentu dao taj kompas Pocahontas. A ona ga je pogledala i videla onu kazaljku koja se mrdala i zaustavila. I u toj kazaljki je ona prepoznala onu strelu iz svog sna. Tada je shvatila da mora brzo da se vrati. Otišla je do svog sela, međutim, tada su već stigli ljudi Radcliffovi. Napali su selo, a ratnici su ustali da odbrane svoje selo i svi su napali Johna Smitha. Već su krenuli da ga ubiju. Međutim, tada je iskočila ispred njega Pocahontas. Ali Radcliffe je krenuo prema poglavici Powhatanu. John Smith, kako ga je Pocahontas odvezala, uspeo je da predvidi šta će Radcliffe da uradi i skočio je ispred poglavice Powhatana. On je primio metak koji je trebao da primi poglavica i pao je na zemlju ranjen. Tada je poglavica drugačije pogledao na njega.
Shvatio je da mu on stvarno želi dobro. Pa je onda Pocahontas skočila ispred oca i rekla mu je: molim te, oče, prestani, nemoj da napadaš ove ljude. Hajde da napravimo primirje. On je razmislio i rekao je svojim ljudima da stanu sa borbom i da će od sada vladati mir. Međutim, Redcliffe uopšte nije tako razmišljao. Rekao je svojim ljudima da krenu i da ga ubiju. Međutim, ljudi su prozreli njegove namere i odustali su. Uhvatili su poglavicu i zarobili su ga. I odveli su ga na brod. A Johna Smitha su pripremili za ukrcavanje. Poglavica mu se zahvalio na tome što mu je spasao život i rekao mu je da od sada, kada god dođe na njegovo ostrvo, on je tu dobrodošao. A Pocahontas je bila jako tužna. Želela je da ostane sa njim, ali znala je takođe da ako on ostane tu, on neće preživeti. Mora da se vrati u London gdje će mu lekari pomoći. A šta su bile njegove želje? John Smith je želeo da ostane sa njom. Ona je uspela nekako da ga nagovori i da mu kaže da će uvek biti tu sa njim i da je njeno srce zauvek kod njega. Zatim su ukrcali Johna Smitha i brod je isplovio. A ona je glavu naslonila na očevo rame i plakala. Samo je uzdahnula i poželela da se ovakav susret ponovi i da opet vidi Johna Smitha. I bila je srećna zato što je uspela da pomiri ova dva naroda. Ovo je priča o ljubavi, o snazi ljubavi koja može da pređe sve prepreke. I takođe, jedna važna lekcija je u ovoj bajci, da ptice, životinje i prirodu treba da čuvamo jer su oni deo nas i bez njih ne možemo. Ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Za više bajki kliknite subscribe. Ćao!